Ćao, dragi moje, dobrodošli nazad na moj kanal, dobrodošle u stari novi kutak za snimanje, sada ga već znate. Videla ste naslov videa, želela sam da snimim i želim u stvari da snimim od svake kategorije koju ja koristim za šminkanje, a većina šminkera također koristi sve te iste kategorije. Znači, želela sam da snimim svoje omiljene proizvode, brendove, iz te kategorije, zato što smatram da ta tema generalno zavređuje pažnju, jer što se mene tiče, ono što radi posao vredno je pomena, znate uvek. Takođe i ono što ne radi posao uopšte, itekako je vredno pomena, da bi se znalo šta bi trebalo da se zaobiđe u širokom luku. Zašto gledam sa strane ovde? Gledam zato što sam sve te primere koje najviše volim da koristim poređala ispred sebe, dakle u dve kategorije, kategorija drogerijskih primera i kategorija high-end primera ili ti skupih primera. Neke od ovih verovatno možete da nađete ovde, neke ne možete da nađete ovde, možete poručiti preko mene ili eventualno ako ste negdje u inostranstvu, ali u principu zaista volim da koristim ove primere i o svakom ću se potruditi da kažem zašto baš njega volim i zašto se rado odlučujem da koristim baš te primere. Sad će vam biti zanimljivo zato što ću izdvojiti dva iz ove kategorije, dakle iz kategorije drogerijskih i iz kategorije skupljih primera, da kažem, da se kunem u njih. U stvari, hajde, bit će tri, sad ću vam objasniti zašto. Mislila sam da bude po jedan i svaki, ali kad gledam stvarno ne mogu ispustiti i ovaj jedan, dakle bit će dva high-end i jedan drogerijski. Počet ću sa drogerijskim, zašto ga najviše volim i zašto smatram da je vredan kupovine. Mislim da znaju i ptice na grani što se tiče ovog primera koje je moje mišljenje. Dakle, Revuel baza sa vitaminom C za deep moisturizing, da, znači duboka hidratacija. Ovo je baza koju sam otkrila, ja mislim, prošle zime, kad mi je lice jako bilo suvo i kad nisam znala šta ću sa njim i gdje da se denem sa njim. Uzela ovo sasvim slučajno u Aleksandar Kozmetiksu i oduševila se ovom bazom. Dakle, ovo je fenomenalna baza za hidrataciju, 400 i nešto dinara košta, 50 ml praktično je nepotrošiva. Tako da svaka moguća preporuka, zaista hidrira dubinski i nijednog trenutka vam se neće osušiti koža ukoliko imate ovu bazu. Nekako imam osjećaj da je i dodatna nega za suvu kožu, da nije samo baza na koju se pudra dobro lepi. Kad smo kod baza, dakle, počela sam sa drogerijskom bazom, pa ću se sada prebaciti na high-end, da kažem, da pomislim, kad pomislim na drogerijsku bazu, šta znam da 100% radi, znači ono, da mogu da preporučim i u pola sna da me probudite, pa ću se onda vratiti na drogerijske i onda preći na sve ostale high-end. Dve baze koje definitivno zavređuju pažnju moju su definitivno i pokupile. Su evo ove dve baze, ova je u manjem pakovanju, sad sam naručila, zato što sam prodala moju srednju od 15 ml, naručila sam još jednu za sebe, i Farsali, dakle ovo je Make Up For Ever, baza za uglačavanje pora i po meni ne postoji bolja baza od ove za uglačavanje pora, za jednostavno smoothing efekat, što inače i radi. Sasvim slučajno otkrivena je upravo ovako preko jednog manjeg testera od 5 ml koje sam dobila u američkoj Sephori i od tada mi je must have i kome god sam me preporučila, sve ste se oduševile ukoliko me gledate, a uzela ste ovo na moju preporuku. Niste se razočarale, hoću da kažem, sad u stvari moznam šta hoću da kažem, hoću da kažem da vam je ta količina od 15 ml i više nego dovoljno, pogotovo ako se šminkate same sa sobom, ako niste šminker po profesiji, nemojte da kupujete veću, možda će se čak osušiti ili šta god, uzmite tu od 15 ml, zato što meni ova od 5 ml mnogo dugo traje, a ja i šminkam se non stop. Ovu bazu sam pomenula kao otkriće. Farsali je brend koji je počeo najpre sa negom kože i u njihovoj osnovi ja mislim da će uvek biti taj moment skin care najpre, pa tek onda
šminka, dakle make-up i svi ovi njihovi primeri su u suštini pre svega serumi za lice. Ovi se konkretno zove Skin Tune Blur Perfecting Primer Serum, zelena bočica, možete da vidite kakva, ja sam uzela veću, čula sam tad kad je izašla da je fenomenalna i eto, rekoh, poručit ću ovu jer hajde baš da vidim šta radi. Ona ne radi ništa što se tiče pora, dakle ne zaglađuje, ali tako lepo leže i lepi puder na sebe da to nije realno. Znači, kao neki magnet za puder je, za korektor, za sve što ćete da stavite preko, baš je onako lepljiva i kad je stavite na lice, mislim samo ako čeka kad ćete da stavite puder. Tako da eto, to su tri baze. To ne znači da ove ostale ne rade, nisam ih stavljala ovdje i znate da ne pominjem proizvode koji nisu vredni pomena među boljim proizvodima, dakle neću pomenuti ništa što mi se zaista ne dopada, ali ovo su tri proizvode onako da me provodite u sred noći, koje su tri primjera, daj. Tako da, eto, to je to. Nastavit ću dalje sa drugerijskim proizvodima. Jedan jeste, to jeste dva su drugerijska, ali ih nisam kupila ovdje, međutim, po ceni se sasvim mogu svestati u drugerijske, zato što zaista nisu skupi u odnosu na to šta rade. Hajde da krenem od primera za popunjavanje pora. Ovo je jedini primer za popunjavanje pora koji sam ja ovdje našla, a da zapravo radi. Nisam probala onaj Maybelline Baby Skin, mislim da se zove. Ako ste probale, pišite da li vredi kupiti i probati ga. Međutim, ovo je baza koju sam također dobila pre nekih godinu dana, malo više. Međutim, ta prva bočica, nisam dobila u stvari, izvinite, to sam kupila. Ta prva bočica skoro se nešto razredilo unutra, otopilo, uopšte mi nije bilo to kao kad sam je uzela. Javila sam se profilu na Instagramu Kozmetika i Parfemi RS, oni su mi izašli u susret i od tad se rađujemo. Evo, mislim da ću u ponedeljak dobiti novi paket. Kad je ovo gledate, možda sam i dobila. Ok, sve u svemu, ovo je dakle baza za korigovanje, smanjivanje finih linija i bora. Zašto ja volim ovaj primer? Nije on sad nešto wow, dakle ne može se porediti sa ovim, nemojte da me razumete tako, ali ovo što ovaj primer radi, savršena je baza za ove borice ispod očiju, za te neke fine linije koje imamo, te bore smejalice, znači za sve te linije koje imamo na licu, da ih lepo smekša, dakle da ih ne osuši dodatno, kao da ima još neki sastojak osim tog za blurovanje, od kog koža postaje svilinkasto mekana i prosto pripremljena za puder i za sve ostalo što je čeka. I ovo je odlična baza za stariju kožu, za zrelu kožu, za kožu koja je prosto došla do momenta kad se na njoj vide i bore i pore i sve ostalo. Tako da, nekako sveobuhvatno, ja uvek stavim i na ovaj deo, ali razvučem i ovdje i posebno mi prije u tom delu i u ovom delu gdje imam ove moje bore smjelice. Čak mi je ovo jača. Tako da, što se tiče tog primera, pritom prejeftin je, možda košta 700 dinara, možete ga naručiti preko sajta. Pritom dobili su prelepe nove stvari, jedva čekam da dobijem to što sam izabrala za ovaj prolećni promotivni paket i da vam predstavim to. I sigurna sam da će delovati, to jest raditi jedno sa drugim, znate kad ošacujem nešto da se nikad nisam prevarila da će zapravo to da odradi posao kakav sam nekako u svojoj glavi zamislila. Sljedeći primer. Hajde, pomenut ću prvo ono što možete da nađete kod nas. Primer koji sam dobila u jednom od paketa od Focalura. Ovo je primer za matiranje. Ja nekako volim kad vidim da primer radi bar dve stvari, ako ne i više. Dakle, ovo jeste primer za matiranje, ali on meni jako lepo zabluruje. Znači, ja ne znam šta je ovo. Ovo je za pore i bore, a lepo i hidrira. Ovo je za matiranje, ali lepo popunjava te bore i pore. Tako da, eto, nekako dva u jednom. On je na silikonskoj strani, ali taj silikon je takve je strukture da gust je dosta i ne razmazuju se onako najlakše i baš zato
jako lepo, ne znam da vidite ovaj deo, kako lepo zabluruje pore, tako da volim da pređem i ovaj deo, a pritom matira fenomenalno. Sad ne znam koliko ćete da vidite ovako preko ruke, tako da zaista jedan lep primer u kombinaciji sa njihovim puderom super radi, probala sam jedno sa drugim više puta i dopalo mi se. Primer koji ne možete da kupite u parfimerijama, drogerijama i ostalim radnjama kod nas, ali ga možete poručiti kod mene. Pa dobro, ja tek sad vidim koliko sam je njega potrošila, došlo je do ovde. 20 ml, dobro, ajde, malo je kao manjima, regularni primeri imaju po 30. Da, recimo ovo ima 30. Ovo ima 30 i tako dalje. Ovo je pastel primer za matiranje i ovo je primer baš za matiranje. Dakle, on nema više tih nekih namena i funkcija, ali je primer koji vam preporučujem ukoliko volite da se matirate, ali opet nije na onoj strani uzimanja života iz kože. Znači, jedna od vas koje je to bilo smešno kad sam rekla za jedan od primera koji mi se nije dopao u nekim potrošenim proizvodima. Dakle, lepo matira i kad krenete da se prosijavate preko dana, u toku dana, na kraju dana, kako god, neće izbiti masnoće iz vas, nego ćete nekako lepo se prosijati, pod znacima navoda, ako je to moguće. Tako da, super stvarčica. Sve ove primere za matiranje nisu pogodni za testiranje u zimskom periodu, tako da definitivno ću probati, ovo sad kreće već toplije vreme, probati i reći vam da li zapravo radi i kad bude ono 30 stepeni. Tako da, pastel za sve vas koje ne znate možete poručiti preko mene, vidim da mi je jedna devojka pisala, očigledno da je nova, tako da gde god možete mi se javiti, stranica, mail ili Instagram profil, sve ostavljam u opisu ispod, molim vas pročitajte opis, tamo ostavljam i linkove ka ovim brendovima gde možete poručiti, posavetovati se, a sa mnom u kontakt možete da stupite na so many ways. I poslednji primer koji mi je bio vrlo nejasan u početku, međutim naučila sam da ga koristim. Kako sam ga pre koristila, znate ako me pratite malo duže, nisam rekla, ovo je ELF, ali vidite, to je onaj Poreless Putty Primer, određen na foru da liči na onaj Touch-in, međutim ja Touch-in neću staviti, mi se nije ništa posebno dopao, mada imam tester koji sam možda dva puta koristila, ali ono kako sam ja ranije koristila, uzmem ovako noktom i samo to, bukvalno, evo radim ovo. Ovaj primer se tako ne koristi i ja sam to otkrila ispitivanjem, jer znate da nijedan proizvod ne bacam ukoliko me zaista onako ne smori do zla boga koliko je gadan. Šta se radi sa ovim proizvodom? Jeste malo nehigijenski, ali ovo koristim samo na sebi, tako da eto, u moju odbranu. Dakle, ovo se uzme na prst, vidite kako sam napravila udubljenje, ovo se uzme na prst, ovako, i onda se, evo, radi ovo. Bukvalno utapkavanje, nikakvo rastrljavanje po licu, nikakvi grubi mehanički pokreti, dakle samo lagano, kao da nanosite neku kremicu za oko očno područje i sasvim, sasvim lepo radi, lepo popunjava pore i dopada mi se primer, tako da ću ga definitivno iskoristiti. Možda je za nijansu na masnijoj strani u odnosu na sve ostale koje imam za popunjavanje pora, ali mi se dopada, tako da eto, našla sam u namenu. Prešla sam sve drogerijske primere, uključujući onaj prvi koji sam pomenula, i sada ću preći na high-end ili drogerijske, također jako, jako drage. Ova dva sam već pomenula, morala sam ih izdvojiti kao nešto što znam da, ono, to znam da radi, stavljam i idem i ćao zdravo. Ne znači da ove stvari nisu u toj kategoriji, naprotiv, evo prva koju ću vam pokazati, ovo mi je must have kad vrlo često i kad šminkam i tinejdžerke i maturantkinje i znači sve žene koje jednostavno želim da počastima, uglavnom su to sve, osim ako vidim da koža nije ekstremno masna, nema potrebe da je hidriram, govorim o stvarčici koju imam, ja mislim sigurno dve godine, dve i po godine. U pitanju je MAC Fast, ili Fast Response Eye Cream, primer za područje ispod očiju. Dakle, primer koji priprema područje ispod očiju za korektor, za sve što će doći tu.
jer je to nešto što jako lepo, kako bi sad opisala, slušam, neko mi je ušao ovdje pa slušam da li će me pozvati. Dakle, primer koji jako lepo pripremi i ishidrira to područje i zaista se lepo na njega korektor hvata, a da se ne uvlači u bore, u fine linije. Ono što sam htjela da vam kažem, fina zamjena za ovo može biti ovaj, ali baš ako želite, to nije primer, ali nije ni ovo primer, eto ja ga koristim kao takav. Dakle, onaj Skin Up kozmetika i parfemi, mali serum koji traje jednu godinu dana otprilike, veliko je pakovanje, roze bela bočica, ja sam to imala, dobila sam jednom u njihovom PR paketu, iskoristila sam ga rado i preporučivala i evo sad sam ga se setila, nemam bočicu jer imam 150 drugih stvari, tako da nema potrebe poručivati sve u isto vrijeme, ali eto, to je nešto povoljnije što možete da nađete kod nas. I ovo jako dugo traje, dakle, taj mi nije trajao dve i po godine kao što mi traje ovaj, ali sve jedno, ukoliko volite i želite nešto sa čim ćete pripremiti područje ispod očiju, onda probajte MAC ili taj Skin Up. Pomenut ću odmah primer koji sam imala pre ovog i do tada mi je bio najbolji za popunjavanje pora. Ovo mi je prvi primer za popunjavanje pora ikada, dakle nikada se nisam srela sa teksturom primera koji radi to, dakle popunjavanje pora. Benefit Professional, znate već o čemu se radi. Ovo je ona srednja militraža, tad je to bila najveća u vreme kad sam ja to dobila, kupila. Sada ima i ono jumbo pakovanje i ako ste šminker koji šminka svaki dan po 10 žena, definitivno vam će vam se više isplatiti da kupite taj jumbo. A ovo je primer, jako je sličan, Manhattanu sam htjela da kažem, jako je sličan ovom Make Up For Ever. Ali recimo da mi za nijansu mi je onaj gušći i za nijansu mi je to bolje popunjava pore, nekako ih više popuni. Dakle, ista ta neka velvet struktura i jeste, zaista sve to lepo radi, ali znate kad probate toliko toga, meni je fioka puna primera, kad probate toliko toga, tačno pod prstima mogu da osjetim kako šta radi i da li je ovo za nijansu, gušće, ređe, masnije i tako dalje. Znači to sve žmureći mogu da vidim. Jako dobar primer, ukoliko niste probale, preporuke zaista. Primer koji imam ga možda godinu dana ili malo manje, recimo nekoliko mjeseci. Najluksuzniji primer definitivno iz moje kolekcije i najskuplji. I ovo sam preporučivala u stvarima koje, to jest proizvodima od šminke u koje vredi uložiti. Navela sam njega 100%, sam sigurna da sam ga navela, čak i da se ne sjećam sada šta sam sve ubacila, ovo bih ubacila ponovo. U pitanju je Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base, baza za lice koje je zapravo i krema obogaćena vitaminima. Prelepo miriše, jao, fenomenalno, na neko voće, na neke citruse, prelepo hidrira kožu i volim da je stavljam na zrelu i na stariju kožu i volim i sebe da počistim ponekad, iako sam u tom nekom između. Dakle, nisam još uvek, sad ono, niti imam neke pore, niti pore imam, nemam neke posebne bore, ali definitivno jako prija, osvežava, jako prija leti kad se nanese, tako da eto, ovo pakovanje ima, ja mislim, 50 ml. 50 ml, dakle ovo je bukvalno kao neka dnevna ili noćna krema, toliko je pakovanje i možete misliti koliko ovo dugo traje, a potrebno je jako, jako malo, bukvalno zrnce jedno da se uzme i celo lice ste pokrili s ovim, s tim što ja ovo ne stavljam na celo lice ukoliko nemam potrebe, ako vidim da ovaj deo nije posebno suv, ja nanesem na ostale delove i ovdje nanesem za nešto drugo, recimo za popunjavanje pora. Tri primera koje su mi ostala, od toga jedan sam također dobila u Sephorinom nekom paketiću, i mene paketu, kad sam ja naručila jednu stvar iz Sephore, bože moj, pa je kao pa paketić, govorim o američkoj, dobila sam tester u kesici od 2 ml,
Ja sam onu kesicu rasporila i bukvalno sam prstom sve što je ostalo skupila iz kesice, jer ovo se ne baca. Ovo je otkriće bilo meni tada. Ja jedva čekam leto da ovo zablista u punom sjaju. U pitanju je Glam Glow, Nude Glow. Ovo je brand koji pravi one vrhunske maske za lice i sa šljokicama i ovako i onakve. Ima 15 ml, dakle to je isto pakovanje kao ova krema, ovdje ima 15, ovdje ima 15. Ne znam kako su spucali, ok, ovaj poklopac je malo veći, pa da, to je to od prilike. Dakle, primer koji u sebi ima neki iluminator i koža toliko bude lepa od ovoga. Ljudi moji, zato vam kažem, nekako ni jedan ne mogu izdvojiti kao ovo je lošiji, sve što se ovdje našlo je fenomenalno, ne znači da ostale koje imam, voli to. Znači, puder ispod, iznad, preko ovoga zapravo. Tako lepo izgleda, tako vam da zdrav sjaj. Toliko je, pa mislim, miris, ovako miriše Los Angeles, ja sam sigurna. Dakle, neki Hollywood, bukvalno onako vrišti na neki luksuz, ako znate i razumite što hoću da kažem. Ako možete, ja sam ga čak posle tog testera stavila u korpu. Pamtim to. Međutim, nisam bila u mogućnosti tada da ga uzmem, jer svašta nešto smo tu kupovali i ne znam ja šta sve ne, nije jeftin, ali vredi svaki novac i hvala, eto, hvala Bogu što mogu da dobijem ovako veće testere i da sve to probam i da eventualno uzmem sebi nešto. Mnogo toga sam i uzela nakon što sam probala tester. Fenomenalna stvarčica, znači, obožavam. Primer koji sam dobila, ja mislim posljednji, njega ću pomenuti na kraju, a ovo je nešto što je prošlo Golgotu da bi došlo najpre do Amerike, jer je ovo brand koji je negde, radi se na nekom Bliskom istoku, Lupiću ili tako nešto. U pitanju je Summer Kuzami baza, Minjaća ako gledaš, ovo je tvoj prijatelj koji nije sarađivao sa tobom, to je s mojim okom onaj put, ani sa ušima. U pitanju je Summer Kuzami baza, baš je štedim iskreno. Želim da je probam na mušterijama kad mi dođe sad sezona, tako da nisam htjela da je mnogo trpam na sebi, ali mislim, sama bočica deluje tako lepo, tako luksuzno, ovo je staklo, ovo je neka zlatna plastika, gore ima ovaj njegov kod, ovo je Instant Light Spray. Znači, najviše mi je kod ove baze privuklo to što je u spreju, što ne moram prstima ništa da mažem. Ja volim da mažem primere za popunjavanje pora prstima, zato što najbolje osjetim šta sam uradila, a sve ostale baze, pogotovo ove za hidrataciju, volim da nanesem nekako četkom, više mi prija, imam lepši osjećaj na koži i tako volim i mušterijama da klijentkinjama da nanesem, a ovo je baza koju se baš radujem, inače jako je lepljiva, dakle vrlo slična po lepljivosti onoj Farsali i šta da vam kažem, neću više poručivati Summer Kuzami, mnogo je komplikovano za naručivanje, možda eventualno za neku Evropu, ali ništa ne mogu da obećam, a i ne verujem da će sad baš neka od vas želeti ovu bazu, nije jeftina, ne zbog toga, nego generalno ima hiljadu drugih lepih baza i ovdje. Posljednja baza koju sam uzela, nisam je dovoljno testirala, u smislu zima je bila kad sam je dobila i ne mogu prosto baze za matiranje testirati zimi i da vidim baš kako rade, ali mi se jako dopala tekstura i baš mi je nekako luksuzan. Luksuzan mi je osjećaj, govorim o Too Faced Prime & Peachy. Htjela sam da kažem, ova baza ima neki rashlađujući efekt na koži kad čitam Cooling Matte, dakle kako je nanosite, ona tako nekako lepo rashlađuje. Vidite kakve boje, neke baš boja breskve i miriše na breskvu, miriše na neko lepo leto. Ovo je za matiranje, ali također lepo popunjava onako diskretno. Ako nemate velike pore, popunit će vam sasvim lepo, znači uglačit će vam lice sasvim lepo i ova baza, i onda imate dve u jednom. To bi bilo to, verovali ili ne, što se tiče baza. Ja se nadam da vam se neka od ovih baza dopala i nadam se da sam vam približila zašto se meni svaka od ovih baza sviđa. Dakle, neka radi jednu stvar, neka radi dve, neka radi više. Sve u svemu, ja retko kad koristim samo jednu.
Uglavnom su to dve, dakle za popunjavanje pora koje imam i ne znam da li ćete ih videti. Ovo isto volim da koristim često, na sebi ne toliko zato što imam hiljadu nekih drugih stvari, nikad mi to područje nije toliko suvo, imala sam period pa sam rešila to nekim kremicama. Šta sam još primetila da je jako lepo, sad sam se setila kad sam pomenula ovo, jako lepa baza i hidrator za područje ispod očiju je i Bojana Sparkle gel za oko očiju, to je onaj sa rolonom, s tim što sam ja rolon skinula, nešto mi nije tu izlazilo koliko sam ja htela u tom trenutku, ja lepo skinula taj rolon i onda prstom tapkala, mnogo su mi se lepo uglačale te fine linije ispod očiju i jako mi je lepo ležala šminka na tom delu u tom periodu kad sam koristila taj njen gel, tako da mislim da je do njega i da ću ga definitivno ponovo naručiti i tražiti od nje. Ja se nadam da vam se video dopao. Nadam se da sam bila koncizna, jasna, egzaktna i da sam ubola tačno tamo gde treba kad su u pitanju preporuke, jer volim da ono što se meni dopalo prenesem na najbolji mogući način da bi i vama približila to što želim da kažem vezano za neki proizvod, a meni je bitno, jer opet koliko toliko se razumem i opet sam toliko toga sebi nakupovala, jel? Nakupovala, dobila i sve ostalo. Ja vas sada pozdravljam. Ako vam se dopada make-up iz ovog videa i kako ja sada izgledam, nadam se da ću taj video objaviti pre ovog. Ako ne, ništa, zaboravite. Ako ne, ovo je video ili ti šminka iz videa preporuka šminke za plavuše. Pošto sam ja nešto poluplava trenutno i jako volim crveni ruž kad vidim na plavušama, kojima lepo stoji, tako da sam odlučila da to bude kombinacija koju ću odraditi. Pa eto, bacite pogled ukoliko sam ga objavila pre ovog videa, svakako ću linkovati u opisu ispod. Molim vas, čitajte opis, uvek tu stoje linkovi, stoje moji profili, stranice itd. gde možete da mi se javite i da pitate sve što vam nije jasno, jer u komentarima ispod ovog videa ne mogu opširno sad pisati o nečemu, a na Instagramu ili na stranici to mogu i tamo najviše komuniciram sa devojkama koje me prate i koje eventualno nešto žele i da kupe. Ljubim vas mnogo, lajkujte video ako vam se dopao, pretplatite se na kanal ukoliko već niste, ako niste ja ne znam šta čekate. Znate da objavljujem 5 videa, trudim se da bude 5 videa nedeljno od nove godine i kao što sam tad rekla, donela neku rezoluciju da želim da više snimam, da bude raznovrsnijih tema, ja se toga i držim. Evo, već smo na polovini marta i ja samo sve jače i jače polako ostajem bez glasa, ok. Tako da to je to, ljubim vas mnogo i vidimo se vrlo brzo. Ćao!